Dobar dan. Ovo je najveći dan. Jeste vi dobro? To je. Kad je njega opankavaju, onda kako ostaje? Ovo ti je bila firma koja 14 godina nije plaćala porez i doprinose, njihove plate, knjižice, problemi, vamo tamo. 10 godina nije platila struju i ima dug od 80 miliona evra, koja je potpuno pogrešno posle 2000. godine podeljena u 4 dela, pa se prodala PKBeta, pa se prodao Frikom, pa se sve prodao Imlek, naravno, i ostavili ovu kao proizvodnju primarnu, da bi se to i razbucalo i da bi posle neko to kupio za male pare. I ja tero Tadiće, daj, nemoj da prodaješ, znaš koliko to vredi i tako dalje, i on na kraju kaže, ajde. I teli kupe razni ovi, za 1 euro, ono, znaš, kad ima velike dugove, pa oni će kupe za 1 euro da im pomogu da ih spasu, kao pa čekaj, ajde. Aj mi da kupimo, da uzmemo, pa ćemo prodamo za deo 3 milijarde, pa ćemo, na 3 milijarde ćemo se dogovorimo. Evra, mislim, naravno. I došli mi na prvi sastanak koji nas gledaju, ja kažem, ljudi, mi došli tako i tako, napravili smo projekciju, bilo 2300 radnika, oko 2000 možda ostane sa tim platama i da plaćamo sve doprinose. Gledaju oni ljudi nas navikli, ovde se razni menjuju, ali niko nikad ništa nije gledao tako. I mi ti krenemo zajedno s njima, da radimo ovde, da dižemo, odmah posle prvog meseca idu plate, sve i tako dalje. Za ostale plate su isplaćene, poštovana je minimalna cena rada, znači sve. Od tog momenta se uvodi red, počne se plaćaju porezi, doprinose, struja. Normalno, bilo je teško, bilo je tu i socijalnog programa, gde smo i mi ispred sindikata progutali dosta knedli, znači trebalo je s nekim ljudima se i pozdraviti, ali bože moj, svi su isplaćeni i u principu svi socijalni programi su tad urađeni na dobrovoljnoj bazi. Znači PKB posle dužeg perioda počeo da plaća poreze, počeo da plaća doprinose, počeli smo da plaćamo struju. Nažalost, mi danas opet imamo taj problem, ne plaćamo struju. Danas smo isto na istorijskom minimumu u zadnje ove 4 godine. Pada nam konstantno proizvodnja. Da li je to iskrena namera, procenite sami, ali očigledno... Može čim, i samo neznanje. Sve može čim da pada proizvodnja, znači iz dana u dan, na istorijskom minimumu što se tiče proizvodnje mleka i što se tiče brojnog stanja stoke. Znači, tu smo dosta pali za ove 4 godine. I drugo, imali smo jako loše saradnike za ove 4 godine. Njihov glavni odbrambeni mehanizam za stanje u PKB-u je bio da po statutu grad Beograd ne treba da se bavi poljoprivredom, da njima to ne treba, samo da prodaju i ništa drugo. Znači, nije se tu videla ni jedna iskrena namera da se pomogne. Pa ne bavimo se mi, vi se bavite ljudi. Mislim, mi smo jedino poljoprivredno preduzeće u državi koje je državno, u državnom vlasništvu, a nema premije za mleko. Zamislite koliko država... To su im ukinuli kad su mene smenili, dok smo mi bili. Zamislite jedino preduzeće koje ima sertifikovano mleko. Znači, mi smo jedino preduzeće gde postoje svi sertifikati za proizvodnju mleka. Samo mi nemamo premije ovoj državi. A ljudi ne znaju. Mnogo mleka koje naši piju i naše deca, stvari mleko u prahu koje se uvozi i ovde se razlaži samo vodom, a mi ovde imamo proizvodnju koja je, mislim, koliko je sad negde... Preko, sad je, nažalost, oko 120.000 ali je dalje preko 7.000 grla krava, 7.600 je bilo poslednji. Preko 7, ali imali smo 8 i nešto tog momenta. Znači imamo jednu celu farmu manje danas krava nego što smo imali 2013. godine. Znaš, a ovo ti je, pri tome na PKB, na kraju upisalo, mi smo u našoj vreme neki 5.000 hektara smo upisali, na kraju su upisalo sve, oni imaju negde vlasništvo oko 25.000 hektara. Na 30.000 hektara se mi prostiramo. PKB, ja mogu vama i da predstavim, PKB izgleda identično kao grad Beograd, iste veličine. I zamislite, da neko proda dvorište svoje, da damo nekom, znači mi nemamo posle gde da kročimo, gde će grad Beograd da se razvija? Ovo je jedina šansa da se razvija. Mi imamo u Surčinu 5000 hektara zemlje, imamo u Čenti 1500 hektara zemlje. Znači to je nešto što ne bi trebao, ne zbog nas, što zbog naših budućih pokoljenja ne bi trebao niko da proda. Evo ti znaš, mi mislim. Vi znate i sami da samo bolestan čovek prodaje zemlju. A pazite, ako neko priča da je Srbija nikad bolja, da smo sad najbolji, da smo lideri u celom svetu, pa zašto mi onda to prodajemo? Konstantno se priča da smo najbolji. Mi smo ovde, oni to znaju. Kad je napravljeno ovo Borča Zemun i taj deo pristupne saobraćajnice, autoputa i tako dalje, mi smo taj deo pored ti pristupi pretvorili u građevinsko zemljište, ali kao PKB ovo vlasništvo, ne da neka kupi PKB, pa ga on pretvori, pa puta 100 vredno zemljište skoči. I oni su prodali već prve godine 5-6 hektara,
pored... Evo, mi smo hektar zemlje. Prodali Lidlu za 1.000.000 evra ravno. 1.000.000 evra A oni hektar. Hoće da prodaju celo preduzeće sa 30.000 hektara za 90 miliona. Zar vi ne možete, kao što svi kupuju da bi ovo poljoprivredno zemljište postalo građevinsko, ne znam koje. Pa zar vi ne možete da odvojite na neke atraktivnoj lokaciji? Odvojili smo. To smo i radili. Može. To smo i radili. I da se to proda. Da, naša ideja je vrlo prosta. Da se vrate svi dugovi, a, plate doprinosi. A to ti kažem, znači mi imamo dva... I da pojačate i proizvodnju i mleka i farmi i svega ostalo. Sad postoji kupac za 80 hektara zemlje, koje možemo da prodamo... 80 hektara zemljišta, koje možemo da prodamo za 50% vrednosti koju su, za koju su oni hteli da daju ceo PKB. To je znači, mi smo radili stola za cijel. Izvinite, ali 80 je. Jel vi kao firma nemate pravo da ne otuđite iz vlasništva i da prodate? Moramo uvek da pitamo za saglasnost. Dobro, treba se pita. Vlasnika, državu, ali... moramo uvek da pitamo. Znači, to nije nikakav problem. Ali ovde, bazi Duda, ovde nikom ne pada na pamet da prodaje poljoprivredno zemljište. Znači, nije to ideja. Mi smo taj deo, pa, uz pristupne saobraćajnice, odvojili, celom svetu se tu grade stvari. Ima je Lidl kupio... Ja i kako si ti sprečio i... Da. I luku Beograda postane građevinska luka i šta je znam. Ali to je vrlo prosto, ljudi. Znači, 25.000 hektara poljoprivrednog zemljišta. Možda je 500 hektara smo pretvorili u građevinsko uz taj novi, nazovi, autoput. I mi to prodamo. Mi prodamo 100 hektara iz toga. I mi smo sve dugove vratili koje postoje ovdje. I ostane ti još 400 hektara građevinskog i 25.000 poljoprivrednog. Nije bitno samo vraćati dugove. Vi možete da uredite to da bi se investirali u neke savremenu poljoprivrednu proizvodnju. Stočarstvo. PKB je preduzeće koje ima 70 kilometara kanalske mreže. Za navodnjavanje. Za navodnjavanje. Eto, samo zamislite, to nema niko. Mi smo uz obalu Dunava, znači naslonjeni smo na Dunav, to je velika prednost. Oni stari kanala Dunav, Tisa, Dunav koji su zapušteni. To ne treba nikad niko ni da proda. I moram da vam kažem još jedan detalj. Evo, mi smo državno preduzeće. Država Srbija nas stalno tamo guramo što da se hvali sa nama. Evo, ovde mislim da je jedini premijer i predsjednik koji nas nije obišao, sadašnji naš predsjednik i bivši premijer koji nije obišao ovu korporaciju. Ovde su svi državnici sveta dolazili. Nama danas država Srbija, danas, ovog dana, duguje 3.200.000.000. Što za premije? Mi nemamo ni podsticaja u stočarstvu, a državna smo firma. Mislim, možete zamisliti, zemljište koje nam uzimaju ovo u Ostružnici, što se radi ovaj most, znači tu nam samo duguje oko 700.000.000. Jednostavno, jedna nebriga da se što pre dovede u situaciju da padne. Međutim, PKB je toliko bogato preduzeće, to ne mogu da satru, ne može da se satri pored tih mera. Ali pazi, rekao si ključnu stvar. Znači, hoće se proda PKB, rekao si, za 90 miliona evra. Samo ovo što ih hoće da kupe, znači ovih 80 hektara građevinskog, vredi pola tog. Znači, ostane još 400 najmanje hektara građevinskog i ostane 25.000 hektara poljoprivrednog, plus farme, krave, mehanizacija. Pošto ono vreme kad smo preuzeli, mi smo mnogo investirali da bi to dizali, naravno. Ne treba bi još jedno očigledno. Plus ljudi koji vredi, inženjeri, laboratorija, centar, sve. Da posle vas ovde nije ušao ni jedan traktor, ni jedna mašina, da ništa novo nije investirano, nije vređeno. Ovde se slikam uz traktor. Pošto kad su kupili traktor od majke mi rođene, da, poslali mi sliku traktora. I ja reku, da li je moguće veliki traktor, nešto su folirali, garant, mislim, znaš kako je. I ja došao se slikam uz traktor. Znači, ja kad stanem uz točak traktora, to je metar veći točak od mene. Ja nisam bio toliki traktor u životu. To kao na Kolubaru sam otišao, oni što kopaju. Ljudi, ja sam bio fasciniran time, najsrećniji da se da to vidi. Znači, kad smo otvorili te dve nove farme, gde krave same ono hodaju, što je za mene bilo čudo kako krave sam. Znate da farma nije ni dan danas završena, nažalost. Znači, ja sam naterao celu gradsku upravu. Sve gradske ministre, sve gradske sekretare, svi da dođu na otvaranje farme. Lepo malo čizme i to, da vidi. Oni me svi gledaju malo čudno, naravno svi su došli, pošto u tom delu nije bilo demokratije, moralo se sluša. Da shvate to, da shvate šta je ovo. Ovo je takav potencijal da to nema nigde. Evo, čovjek je stručan za to, mislim. Bavi se poljoprivredom, znači potencijal. Ta nova farma je baš ovako za primjer, to kad se otvorili, to je partizanski prelaz, ako se ne varam. Mislim da je propala, da su brojna grla dovedena tu, najbolja sa svih farmi, ali nije održavano. Nije završena, verujte, nije završena, nisu završeni svi ti prateći. Najmoderniji način može. Da pored napravimo staklenike, plastenike, koristimo to stajno gnojivo, razumeš da se to... I samo da širimo, samo da idemo dalje, mislim, prosto.
Ključno da se poveća proizvodnja, znači menadžment da se ozbilji, da se profesionalizuje, da se podigne na taj nivo. Ja mogu da vam kažem iz ugla zaposlenih, zato smo i ovde, zato sam i ja ovde. Znači mi nećemo dozvoliti da se PKB proda. Mi ćemo zaista i dalje braniti ovaj PKB. Nama su predložili najcrnji model za privatizaciju. To je bilo po modelu prodaje imovina, gde mi zaposleni, znači mi bi bili u danu isplaćeni svi, PKB više ne bi postao kao pravno lice, mi bi sutra kod nekog Kostića Matijevića zasnivali novi radni odnos. Znači, to je bila jedna tragedija. Toliko oni brinu o ljudima. Ne, ali vi ste primjer, u stvari, PKB je jedan od sjajnih primjera da država može biti vlasnik ili grad. I da to može dobro da funkcioniše. Njihova cela filozofija je upravo o tome. Da oni ne mogu da prihvate da nešto može biti državno, a da može da funkcioniše, da imaju ljudi dobre plate, da imaju nove mašine, nove tehnologije u proizvodnji hrane. PKB je trpeza grada Beograda i cele Srbije. I ako se to uništi i da nekom za tepsiju ribe, onda će ovi ljudi da budu jeftina radna snaga, ništa drugo. Meni je Milisav dao jedan od najvećih komplimenata u životu. Kaže on meni, posle 6 meseci, da smo se upoznavali, ja dolazio, gledao i tako dalje, najbolji deo je bilo kad su one proslave za 8. mart, to je bilo najbolje, pošto ovde, da, ovde najveći broj žena radi. Ja se nadam, to je ostalo u divnom sećanju, mislim, baš je bilo lepo druženje. I ja dođem ovde, on meni kaže, ma ti nisi svesna šta ste vi za nas uradili, o kojem šta smo uradili. On kaže, čovječe, mi svaki dan idemo na posao bez srećni, imamo šta da radimo, imamo dobre plate, plate je bila prosječna 500 evra u ono vreme, sad je manja, pošto vam je skinuta, naravno. I znamo, suštinski kaže, i znamo gde će naša deca sutra se zaposliti. Tako je. Tako kaže, to je taj ceo jedan, to je taj proces. I onda, onda ja malo počnem razmišljam o tvojim rečima i onda shvatim šta je to, mislim, koliko je to neka sigurnost za ove ljude ovde. A veruj mi, to kao stalna priča, e, kod nas ljudi ne rade, a u Nemačkoj rade. Oni su radili ne kao Nemci, evo kao Japanci. Yes. Znači, krađa nula, nemamo nikakvih problema. Ljudi rade koliko god treba i shvataju kao svoje. I naša ideja je bila da 10% vlasništvo PKB-a, 100% je grad, 10% damo radnicima i penzionerima koji su ga pravili. Da imaju još motiv. Pa kad na kraju godine PKB napravi 20 miliona evra dobiti, 2 miliona evra se podeli radnicima i ovim. I to ti je... I to je nešto da motivišeš ljude, pa to je normalno. Moramo istrajati. A ja sam za to apsolutno sudan. Samo zaposleni PKB korporacije i primarnoj proizvodnje nisu nigde ostvarili pravo na besplatne akcije. Možete misliti Imlek, Frikom, svi koji su proda, sve firme koje su iz sistema izašle, koje su prodali, svud su zaposleni za taj deo obeštećeni, za taj deo besplatnih akcija. Samo zaposleni u primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji u PKB-u. I ja sam danas i mislio da tebi kao budućem našem gradonačelniku poklonim jednu knjigu. Ovo je knjiga od našeg pokojnog kolege Radenka Stanića. Ovde je sadržana cela istorija PKB-a otprilike do neke 2000. godine. Knjiga se zove Zemlja Božja, vera težačka. Ja bi pročitao samo jednu stvar ovde, da čisto shvatite i da nastavite da radite ovo što radite, da zajedno zaštitimo ovaj PKB i da ga sačuvamo. Kada bi se pisala krštenica PKB-a, onda bi u njoj stajalo: rođen 28.12.1945. godine od oca Republike Srbije i majke Ritske Crnice. Sve što se rodi, valjaj da se ljulja, reče kum Prota Smiljanić i novorođenč upisa u knjige pod imenom Zemaljsko poljoprivredno dobro Pančevački rit. Blagoslovi ga rečima, da Bog da se uvek peo uzbrdo i požele mu da proizvodi što više baštinskih proizvoda, mleka i živine radi snabdevanja Beograda. Znači, još tad su ljudi znali da je suština. Pančevački rit. Hvala tebi. To je to. I to nemoj nikada zaboraviš. Ja došao ovde i naučio šta je poljoprivreda i shvatio šta je šansa Srbije. Tako je. Gradsko dete, bio nekako 2000 na selo malo, ali ovde sam shvatio to. Ovo, znači, ovde kad uđeš, kad kreneš, kad vidiš kad dođe ona žeta pšenica, oni kombajni koji idu. Znači, a unutra smo kupili, na kraju imaju klimu, da to je težak posao. On čovjek treba sedi 8 sati, mentalno je težak posao. Posao našeg stočara je ravan posle rudara, zaista. Strašno znači, teško. Pogotovo u tim starim farmama i... Ali ovde neki kažu u ovoj državi da rade 365 dana, e ovde se radi, ovo je mesto da se zaista radi 365 dana. I ovde nema prekidanja ciklusa. Pa mnogo su radili za ovaj ritu. Asfaltirali ste puteve koji nisu bili asfaltirani,
pešačke staze su asfaltirane, biciklističke staze su napravljene. Kad me ministar maltretirao stalno, daj još. Ajde ovaj još nešto. Šalim se, naravno. Sad među najlepšim ovdje. A dobro, otvarali smo i onu fiskulturnu salu i školu i pravili obdanište. Znači, jel ovdje, ti kad pogledaš mapu Beograda, ovdje nema. Ti sa jedne strane Dunava imaš Zemun i Novi Beograd ima pola miliona ljudi. A ovdje s druge strane je prazno. Tako smo napravili ovaj most. Ja sam to gledao i rekao, čekaj, pa, znači, zašto se ne razvija ovaj deo? Pa zato što ne mogu da pređu ljudi. Treba da odu skroz okolo. Kad smo napravili most, porastao je svaki hejtar njegova vrednost, mislim. Ovo je mesto da si ti malo pre, na početku si rekao, gde će Beograd danas se razvija? Ne sam mi da ukinemo poljoprivredu. A ljudi, 25.000 hektara ima. Znači, nemamo mi 200 hektara, pa je problem. Ali tu će negde da se razvija dalje ova naselje, to da se pravi. 100.000 stanovnika danas ima leva obala Dunava. Znači 100.000, ni manje. Jednog dana, bre, kad mi ne budemo živjeti za 50 godina, bit će ih tri put više ovdje. Samo mislim, da napravimo šta su im obećali da će da urade, ne bi imali vremena do ujutru da nabrave. Prošli ste i ništa to nije ispunjeno. Žalosne petlje koja i dan danas nije rešena, nisu rešene pristupnice. Prođite noću, vidjet ćete jednu avet, nijedno svetlo, nijedna lampa ne radi. Znači, šta da radimo? Tu smo gde smo, autobuske stajanice. Hvala vama, ljudi, puno. Na ovom razgovoru ja uvijek uživam kad dođem ovdje, zato što je to jedna pozitivna šansa za Srbiju ogromna. Pa ja moram. Pazite, dobar dan. Ja, jedva čekam da glasam za vas, nadam se da ćete pobediti. Ja se nadam i verujem. Ja, što mi je znači, hvala. Nema če. Važi. Dobar dan, dobar dan. Dobar. Ćao, ćao. Ime poje borci. A, pogledam poštovanje. Dan, ja sam Dragan. Bravo, ljudi. Svaki put po četiri nove parole. Imam da. Da, da, deset. Ćao. Dobro. Njega nema. Dobro. Mene pitaju ljudi zašto, pošto ja nikad nisam bio član jedne stranke, pamet, zašto ja Đilas? Ja kažem zato što je čovjek kome se može verovati. Da. Hvala čovjek kome se može verovati. Sada vam drugo kažem. Da, da. Sada si, hvala. Hvala. Pa ja mislim da on posle Branka Pešića i još ja nekoga... Jedini vizionar. Da, jedini. Ne, i kao gradonačelnik. Moje dete nigde ne radi. Diplomirani inženjer, moj muž. Ja nemam 25.000 imam. Koliko mi te pare uzima? Pa znam, moramo da pokrenemo malo ovu zemlju. Neće ni onda nađe posao ako ne pokrenemo. Šta? Kako? Pa mi pa svi pokrećemo, svi radimo. Pa ja radim i domaćice rade. Sam, da. Država vodi na način koji nije dobro. Ne možete da pokrenete ako što prodate PKB. Kako pokrećete zemlju kad prodate nešto što vredi milijarde za 3% cene. Ne može tako. Jeste. Moramo svi da idemo napred i da budemo tako jedinstveni. Hvala vama puno što ste stigli. Što vas pamtim. Hvala. Da. Ja vas ne stidi malo. Da te sakrim ovde, a? Samo vrtić. Pa jedno samo je napravljeno ono vreme. Sad već fali kako će. Ovo se širi. Ovo će da... Ovdje u Borči pogotovo mi imamo što nešto, ima bi sve više i više deca. Jest. Evo, ja imam unuka koji nema mjesta u vrtiću. A nema više u vrtićima skoro uopšte mjesta? Nema, pa moraš, to mora se praviti. Pa mi smo pravili 8-9 godišnje, da se ne pravi nijedno. Pa normalno da nema mjesta, što? Kako, grad se širi, više se dece rađa, što je dobro, mislim. Obala, a leva obala u zadnjih mjesec dana. Verovatno se mnogo povećao broj stanovnika, samo da znate. Znam, ovo je što se upisuju. Ne mogu da dobijem podatak. Ja sam dok je bio Velja u opštini Palilula, tražio sam, dobio sam ovako, pošalji mi na mail i tako dalje. Sad mi obećaju i nema. Ne, znam to. Tražili smo da nam daju da imamo koliko se ljudi iz Srbije prijavilo u Beogradu u posljednjih 6 mjeseci. I neće da nam daju. A što ne daju ako je sve čisto i pošteno? Kakve veze ima? Znate, nema razloga. Pa prijavljuju, znate. Ja sam teo pre 10 dana kad sam tražio, ne daj, pa onda traži, pred izbore. Tražimo mi 10 puta, neće nam daj. Neće, ni meni ništa. Pa jo. Ovo možda stavimo na peć. No, stavite gde hoćete, se me tiče. Ja, meni je to čast, samo da vam kažem. Sve. Čujete se vi meni. Sve najbolje, prijatno. A recite kad ćete biti gošta kod Olivera Bećković? Piše uskoro. U ponedeljak u 6:20. Na N1? Da. E, dobro. Da znam da gledam. Onda će biti na našu listu. Gde nam je naša? Gošta je meni na vrata, ja kažem. Ma nema, naravno. Nema potrebe da se... Ja mislim slikao. Ajmo još. Kako su uspio? Ja se izvinim. Gde se pritisne? Evo. Evo, sad smo uspili sigurno. Hvala puno.
Ti da napraviš. A što vas više pljuju, bit će bolje. Ja to isto mislim, koliko me pljuju, bit će sjajno, znači. Lakše će da pljuvaš. Pa dobro. 2012. su mi tek počeli sa tom pričom. Uopšte, tad sam ja tek uspio da sagledam. Da sagledam, dobar dan, što vanje. Nema drugih. Znači, ne možeš ti da neko ko sedi u Takovskoj, gde je opština Poljula, da ima isti odnos prema ovom delu, ovde s druge strane reke, drugi mo... Radnik PKB-a, radim 35 godina i mislim da PKB može da živi od svog rada. I da je ova država jako uskratila ovaj PKB zato što samo plaća subvencije za 12 miliona litara mleka, a mi proizvodimo preko 60 miliona. Znači, taj zakon samo dira PKB. Tako je, niko drugi nema to. Niko više ne ispašta. Znači, nama tih 400-500 miliona mi bi poslovali normalno. Šta meni pripada? Znači, a i sam taj dug koji stalno pričaju o dugu, znači mi imamo toliko zemlje, 30.000 hektara, znači mi bi deo mogli da otuđimo i znači da radimo i živimo od svog rada. Samo se otuđi deo tamo uz ovaj prilazni put za most. Normalno. I sve smo dugove vratili. Normalno. I ostane još 25.000 hektara. I da li je interes ove države da uvozi svu hranu i da mi hranimo svoju decu sa raznoraznom hranom? Ljudi ne znaju ovde. Ili da mleko koje pije 80% je mleko prahu uvezeno i razmišljeno. A to je strašno. A mi imamo PKB koji pravi. Imamo 8.000 krava. 40 godina da nije bilo iz Poljske mlekara premijera, znači mi bi bili da. Onda u stečaju. Imamo preko 3,5 miliona kilograma žive stoke. I neće interes znači da to nestane. A PKB je čujem. I da. Veru. Normalno da jeste. Zato ja hoću da mi smo počeli, ministar to zna, da 10% vlasništva PKB-a dobiju radnici to i penzioneri. To bi trebalo. Da imate vi neku korist danas kada on pravi. 5 godina sam u penziju, a penzija mi je sad je manje nego po rešenju što sam dao. Borči polovo ljudi PKB-a. Kao za svaki grad što je neka fabrika, to je PKB za ceo ovaj rad. Sam bio na Kovilu, ako ste glasili. Pa hranio PKB nekaj. Ja u to verujem i dan danas verujem, ali tu smo svi zajedni. Jedini ministar. To je istina. Znate, pa ja sam tada objašnjavao na ministru, ja meni kažem, ministar Mandić nema subvencija. Kako je zovem, još je onaj drugi direktor bio, kako nema, zovem onog ministra, on kaže ima. Ja opet zovem, oni kažu, pa ima do 100 krava. Ja kažem, čovječe, mi imamo 9.000 krava, ti nam daš za 100. Jao, kao nisam znao, onda smo uveli. I onda smo uveli, onda smo povećali to. I onda smo, pa krava mi daj subvenciju, pa nemoj drugače. Cela Srbija priča da smo gubitaši, a to nije istina. Pa nije istina. Pa nije istina. Nije istina, ma nemoj. Strašno. To priča da prodamo za, ako možemo, za male pare, da ta isti kupi, pa će onda da bude profit. On će biti uspešan, da. A što ne može sada da bude uspešan? Normalno da može. A može, naravno da može. Samo da je malo sluha u vlasti. A da, znate, to ćemo da spasimo. Verujte mi na reći. Da.